krv uletí. Čekaj, sklopena je kupozi. Da, smetlo ti treba. Na mobilu. Nema, brate, tako. Ajde, ti si kao moja kamera iza. Znači, ti si iza mene, ti snimaš. A Miloš je ovo me snima. Da? Da. Pa dobro, isto ćeš da. Kao. Može. A ne, da razumeš, ti trebaš da si udalje. Kao si ugo. Znaš, ovaj krimo. Pa, ti znači, tako je. Mission successful. You got that because.